Čujemo se, Biljana, dobro jutro sa fontane ovde na trgu, koji će potpuno drugačije izgledati tačno u podne. Ovde je grupa pirotskih maturanata, gotovo svih škola. Društvo može malo mesta. Poslednje pripreme, jel tako, pred ovaj ples u podne. Dušan Ristić, maturant srednje stručne škole, Nađa Đorđević, maturantkinja ekonomske škole, Dajana Todorović iz tehničke škole i Milan Stefanović iz gimnazije. Ajmo odmah ono pitanje koje vas verovatno svi pitaju ovih dana, ali je i tekako interesantno i sada treba upravo to da vas pitamo. Po čemu ćete pamtiti srednju školu, Dušane? Pa dobro, svako u jednom minutu ne može sve da se opiše po čemu ćemo sve pamtiti, ali svakako je da je to jedan deo našeg života koji će ostati upisan za uvijek. Nađa? Pa ovako, prvo druženje, pre svega još u prvoj godini novi ljudi, novo društvo, ekskurzije, naravno ja sam skoro putovala u Plovdiv sa školom na međunarodno takmičenje i tako, profesori naravno fenomenalni, to će isto ostati u pamćenju. Dakle, bilo je i dosta aktivnosti osim ovih časova, da, tu su i takmičenja, da. Ekskurzije, putovanja. Dajano, po čemu ćeš ti pamtiti srednjoškolsko obrazovanje u tehničkoj školi? Pa mogu da se složim sa Nađom, naravno po prijateljima koji su tu bili sa nama tokom ovog četvrogodišnjeg školovanja. Također tu su profesori koji su uvek bili uz nas i izašli nam u susret, tako da naravno ću pamtiti školu samo po dobru, jer to je sve celokupno fantastično bilo tokom školovanja, nemam nikakvih zamjerki i to je to. Milane, eto, sitno svi brojite ove dane do kraja školovanja, do onog poslednjeg dana u školskim klupama. Kakvi su sada tvoji utisci posle 4 godine koje si proveo u gimnaziji? Pa ne znam, ja sam zadovoljan kako je prošlo ovo moje školovanje i isto pamtit ću školu po novim ljudima koje sam upoznao, po druženju, po profesorima, svim dogodovštinama koje smo imali zajedno, ne znam, ekskurzijama, takmičenjima, manifestacijama raznim koje smo imali u školi i bilo tu previše događaja da bi se sve nabrojalo sad u par minuta. Bilo je svega i ajde sada, ko će da mi prizna, bilo je i simpatija, ili bilo? Naravno, to je sastavni deo školovanja, bez toga nije zanimljivo. Da. A bežanje sa časova? Naravno. U pokušaju. Kod nas u pokušaju. Da, dobro. Da, bitno je. U pokušaju da. Samo. Bilo je svega i pamtit ćete sve ono što je bilo lepo, a bilo je većina stvari je bila lepa. Sada vi potpuno drugačije svako od vas u zavisnosti od obrazovnog profila za koji se školuje, priprema se za maturski ispit. Nađa, ti si budući za 10 dana izvanično finansijski administrator. Kako izgleda polaganje tog završnog ispita, ispita zrelosti u ekonomskoj školi? Pa ovako, imamo kao i svi ostali srpski jezik, a zatim imamo praktični deo maturskog ispita i od prilike 3 predmeta su od stručnih, koje naravno većina je računovodstvo, ali dobro, snaći ćemo se, bit će to okej. Okay. Dušane, jesi ti spreman za završni ispit? Da, da. Kod nas je stručni predmet kontrola kvaliteta proizvoda što se tiče za kompaniju Tigar. A imamo još jedan izborni predmet, ja sam izabrao organsku hemijsku tehnologiju. Dakle, tehničar za polimere ovako polaže završni ispit, a kako to izgleda kod tehničara drumskog saobraćaja, Dajana? Pa također imamo taj srpski jezik koji trebamo da odradimo, tu su i stručni predmeti koji treba. Mislim, naravno, tu su profesori koji nam pomažu da se pripremimo za to sve i uvijek su nam izlazili u susret, tako da smo veoma zahvalni, moramo ovom putem da kažem. I to je to, mislim. Milane, jel sad profesori hoće malo da nagoveste koje će teme biti za onaj sastav iz srpskog ili nemate pa nikakvu informaciju? Neće baš. Nama se maturski ispis sastoji od toga da pišemo sastav iz srpskog jezika i književnosti. Moj smer prirodno-matematički može da bira da li će da polaže matematiku, engleski ili francuski jezik, dok društveno-jezički smer bira samo između engleskog ili francuskog. I imamo odbranu maturskog rada koji pišemo. Ja pišem iz biologije maturski rad. E sad, pripremali ste se za ovaj ples i mjesec ili dva unazad, je li bilo teško naučiti ove korake? Evo, Nađa i Dušan će prvo da nam kažu. Pa ne, nije toliko strašno. Opet, to je jako zanimljiva i prelepa manifestacija. Koliko ste Dušane vežbali u toku nedelje? Pa, jednom nedeljno, otprilike, mjesec dana nam je trebalo. Nije uopšte teško, možeš svako to naučiti.
Dajana, je li ovo sada za vas poseban doživljaj, pretpostavljam, zato što se svima, maturanti iz svih škola ćete biti ovde na trgu i to je nešto čime i zvanično obeležavate ovako kraj škola? Pa jeste, to je za nas jedna velika i dobra manifestacija, da kažem. Tu smo svi na okupu i tu je prvenstveno druženje u pitanju, svi smo tu, vežbali smo u školi sa profesorom fizičkog i mislim da će to sve da bude u redu. Milana, jesi ti spreman, nećeš grešiti korake danas? Nadam se da neću, mislim da sam spreman, dugo smo radili tako da ne bi trebalo. Da. E, i sada da vas pitam, šta dalje, pretpostavljam da se već pripremate za dalje školovanje i za upis na fakultete. Dušane, hoćeš ove godine na fakultet? Pa ove verovatno neću, za sledeću se razmišljam, verovatno neću nešto vezano za moj smer, nego ću na Filozofskom fakultetu u Nišu. Koji smer ti interesuje? Istorija, dakle budući istoričar ovde. Nađa, hoće to biti ekonomija? Hoće, naravno. Nastavljam dalje sa ekonomijom. Nadam se budući revizor ili računovođa. Dajana, jel ti već spremaš prijemnu? Pa ja sam već bila na prijemnom za Kriminalističku policijsku akademiju. Išla sam tamo i mislim da bude sve u redu. Prošla sam, pa sad čekamo rezultate da vidimo konačno šta će kako. Koliko si se pripremala za prijemni? Kažu da je mnogo teško. Pa pripremala sam se, mislim tu je bila fizička sprema koju sam zajedno sa trenerom vežbala i tu je profesorka koja mi pomagala oko srpskog jezika. Za opštu informisanost tu već nismo znali šta će da bude, ali naravno iz života znamo ono najosnovnije, pa tako da mislim da je to sve prošlo kako treba. Pa samo da, nikad se ne zna šta će biti na tom testu, opšte informisan, mnogo sam ih polagao, tako da znam. Milane, jesi ti spreman? Molekularna biologija, je li tako? Molekularna. Zašto baš to? Ne znam, moj plan je bio da upišem medicinu i onda u četvrtoj godini smo iz biologije radili molekularnu biologiju i genetiku i ja sam bio oduševljen zadacima iz genetike koji su prezanimljivi. Idem na takmičenje iz biologije sledećeg vikenda i zato privukla me ta molekularna biologija, pa zbog toga, ali također planiram i da pokušam da upišem Fakultet dramskih umetnosti u Beogradu, smer gluma. Dakle, ima tu dve varijante. Naravno. Možda budu obe u isto vreme, hoćeš moći to? Pa sada je popularno da se upisuju dva fakulteta, zašto da ne? Zašto da ne? Da. Društvo, mnogo vam hvala, vidimo se kasnije ovde na trgu i trg će potpuno drugačije izgledati danas u podne. Ovde će biti 543 maturanta iz svih pirotskih srednjih škola, osim maturanata gimnazije, tehničke, ekonomske i srednje stručne škole, bit će tu i maturanti Mlekarske škole dr. Obren Pejić i škole za osnovno i srednje obrazovanje Mladost. Svi će oni plesati uz čuvene note Johana Strausa. Biljana, toliko za sada sa trga kod fontane.